da smo u međuvremenu uspeli da čujemo i ponekog nezadovoljnog građanina ovakvim načinom protesta i ovakvom situacijom na autoputu. Gospođa koja je vozila automobil slovenačkih registarskih tablica rekla nam je da je prethodno vozila 6 sati, da je umorna i istovremeno u 8. mesecu trudnoće. Ona je sada u automobilu koji je iza automobila u kom mi vozimo. Da kažem.